imali smo prilike da sinoć budemo deo jedne priče, jednog obeležavanja 15 godina od kako je gradonačelnik Vasić na čelu ovog grada i od kako se bori zajedno sa svojim saradnicima da grad bude lepši, bolji, da se čuje za naš grad i van granica naše zemlje. Na tom skupu je taksativno, pobrojano i kroz sam govor gradonačelnika i kroz promo film videli smo šta je sve od 2003. godine do danas urađeno, da je grad zaista napredovao, da su na svim poljima sagrađeni novi objekti, da se osjeća ta neka pozitivna atmosfera u gradu i naravno tu nije kraj, treba još puno toga da se radi, a ja lično sa neke svoje tačke mogu da kažem o gradonačelniku da je čovek koji ima viziju, koji je u svakom trenutku znao šta želi, dobar vođa, lider, čovek koji donosi pravovremeno odluke, koji ima hrabrosti da donese odluku. Ja sam deo ove ekipe od 2008. godine kada sam postao njegov zamenik, nakon toga direktor direkcije i sada naravno opet u direkciji vezano za izgradnju i mogu samo da kažem reči hvale o načinu na koji smo sarađivali, o načinu na koji sam došao. Ja u principu imao sam svoj posao u Tigru, međutim sećam se reči gradonačelnika koji mi je tada rekao: lako je posmatrati sa strane i kritikovati svaku odluku, ako želiš da nešto promeniš i da neku svoju ideju realizuješ, morat ćeš da se uključiš i u politiku. I ja sam naravno prihvatio njegov poziv, uključio sam se u rešavanje uglavnom infrastrukturnih projekata i nije bilo lako. Zaista je čovek koji je zahtevan, koji od vas traži maksimalno, ima puno saradnika, promenio je veliki broj saradnika i stičem utisak da od svakog od njih zna šta je ono što najbolje i šta bi mogao najbolje da izvuče od svakog od svojih saradnika i da naravno ideju koju imamo realizujemo. Ono što bi ja istakao kao neke projekte koje smo realizovali, a u kojima sam ja bio sastavni deo, jesu pre svega regionalna sanitarna deponija, izgradnja zatvorenog bazena, most na drugom ringu sa pristupnim saobraćajnicama, saradnja sa Tiger Tires oko izgradnje fabrike, saradnja sa koridorima 10 i tako dalje. Zaista je bilo puno tih nekih sastanaka, svakodnevnih odlazaka do Beograda, saradnje ovde sa našim stanovnicima, sa građanima Pirota, sa meštanima u selima, svi su imali neke zahteve i nije bilo lako odgovoriti na sve te zahteve. Nekada neka odluka može da se donese odmah, nekada ne može odmah, ali mislim da smo svakoga saslušali, razmotrili, analizirali i nadam se doneli korektnu odluku da je svako zadovoljan. Naravno, ne može baš svako da bude zadovoljan, nismo ni mi zadovoljni do kraja svim onim što je rađeno, zato što u ovom gradu ima još puno toga da se radi. Ono što smo kroz kampanje obećavali, realizovano je, međutim, ostaje još puno toga da se radi, tu je infrastruktura u gradu svakako, prema selima, Stara planina se polako otvara, prostor za otvaranje novih radnih mesta kroz investiranje u industrijsku zonu i to je bilo u principu ono što ja iz nekog svog ugla u kratkim crtama mogu da kažem, a evo već 10 godina sam tu sa gospodinom gradonačelnikom, očekujemo da i dalje bude na čelu ovog grada i da zajedno sa svim svojim saradnicima učinimo da grad bude još bolji.